Ajde, budi se, završava se čas za 5 minuta. Ali bili sam iz jaja. Burac, zvišao na sve. Evo ga, ovaj dajem. Brate, zašto mi moramo da idemo u školu, a oni ne moraju? Pogledaj kakvi su. Hoću ja tako da visim da hoću, da radim šta hoću, da me niko ništa ne pita. Pazi, ja dakle imam isto takav stav. I duboko se verujem da škola nije tek tako osmišljena. Svi veliki uspješni ljudi završili, pa zašto ne bismo mogli i mi? Mislim da je bolje da sad odvojimo malo vremena za školu pa da uživamo ceo život, nego da sad kratko vreme uživamo, a da se mučimo ceo život. Pa, možda si u pravu. Ne znam. Burazeru. Gde si? Šta ima, Burac? Evo, brate, niš iz škole. Šta ima kod tebe? Burac, kulijance ceo dan. Idem tu neku žurku u kraju. Kako ja tebi, brate, zajdim. Ti uživaš po ceo dan, a ja se tamo patim sa školom. Aj sam, brate, više idemo ludilo, žurka sada. Ej, Škola nije tek tako osmišljena. Mislim da je bolje da sad odvojimo malo vremena za školu pa da uživamo ceo život, nego da sad kratko vreme uživamo, a da se mučimo ceo život. pa ipak neću moći. Kako hoćeš, Burac? Izvoli, Duša. Hvala, Duša. Pa kolega, još jedan mjesec je protekao sjajno u firmi. Ako ovako nastavimo, za ne znam ćemo se različiti po cijeloj Evropi. Znam, kolega, za ne poverovati. A ko bi rekao, druže, da smo sve ovo postigli za samo godinu dana? Stvarno, druže, nikad se ne zna šta će ti život servirati. Se sećaš kad sam ja htio da bežim iz škole s onim likom? Da, kad smo već kod njega, baš sam trepa dana čuo da je umro. Stvarno? Da, redozirao se.